Vlado, za sve je potrebno vreme, bilo je potrebno strpljenje, s obzirom na to da se radi o ekipi koja se formirala i kako je vreme odmicalo, igrali ste sve bolje. Pa tako je, sećate se, mi smo to puno apostrofirali, naročito pre nove godine kada je bilo malo pomešanih nekih osjećanja, da li smo uopšte trebali da igramo. Sada je naravno ono što sam govorio da je izuzetno bogatstvo što smo igrali ovu ligu, što smo igrali sa najboljima, da se izmirimo sa takvima da bi mogli da pravimo selekciju. Izuzetno sam ponosan na ovu ekipu jer su nam 6 igrača kadetskog uzrasta, znači još 3 godine mogu da igraju juniorsku ligu. Malo igrača u drugim timovima koji su kadeti, a dobiju ovoliku minutažu, znači kapitalna stvar za njih. Velika stvar je također što su oni kroz trening napredovali. Mi smo tako trenirali cele godine da praktično po cele nedelje smo radili izuzetno snažno i to se videlo naročito sada u ovom zadnjem mikrociklusu gde smo odigrali 3 utakmice. Pole Tratinu smo dobili, u Čačku smo u četvrtak izgubili u zadnjoj sekundi košem. Sad smo odigrali jednu izuzetno kvalitetnu utakmicu sa izuzetno darovitom ekipom iz Novog Sada, tako da sve čestitke momcima, zaista su izdržali izuzetno ovu sezonu. Moram da kažem da smo zdravstveno izuzetno dobro bili, ekipa je bila spremljena izuzetno dobro, to je sve posledica kontinuiranog treninga, povredu nismo imali, izuzetno se radujem tome. Sada nam predstoji analiza, izuzetno je perspektivna generacija, nadam se da ćemo ovom pobedom steći pravo da i naredne godine igramo kvalifikacije za juniorsku ligu.